Ja znam da je Olimpijakos crveno-beli, znaš. Međutim, ulazim u halu koja je sva plavo-žuta i piše Peristeri. Rekao, čoveče, šta je ovo? Rekao, na ovo nije Olimpijakos. Znaš, Krki kao, ako budeš dobar ovde, onda ćeš... U stvari, on je meni učinio uslugu, ovaj, pitanje je da sam ja kao mlad otišao u Olimpijakos, tako velik klub, vjerojatno bi bilo klupa i ne bi ništa bilo od mene. A eto, Bog je pogledao da odem u Peristeri, gde sam imao fantastične uslove, gde je stvarno je samo Peristeri trenirao, njihova sala uvek bila dostupna za treniranje i ja sam kao manijak radio po 6 sati dnevno, svaki dan.